Mare, kad ćeš opet da snimiš zagonetke? Mare, hoćemo opet da ti vidimo kako se nerviraš i kako bih hteo da razbiješ nešto. Jel hoćete, a? Pa zato ne mogu da počnem ovaj video sa oduševljenjem i sa osmehom, jer ćemo danas da rešavamo glupave zagonetke. Tako da se zaista nadam da neće biti neke toliko glupave da ću zaista morati da razbijem nešto u ovoj sobi. Zato sam za svaki slučaj sklonio sve da nešto ne bi nastradalo, pošto sam neuračunljiv. I naravno, svi koji još uvek niste, pretplatite se na kanal, mislim, stvarno ne znam šta čekate vi. Prva zagonetka kaže, stalno je ispred tebe, a ne možeš da je vidiš. Možda senka, ne čekaj, ne, senku možeš da vidiš, ali ona je iza tebe. Nekad možda bude ispred, znaš ko? Otkud znam, nema šta je ispred mene, a ne mogu da je vidim, brate, ne mogu, duh neki, znaš ko? Ajde vidimo šta je odgovor. Budućnost. Odgovor je budućnost. Ajde, okej, možemo reći da ovo može da prođe, znači nije za razbijanje. Sivac more preskoči, ni dlake ni kopita ne skvasi. Znači sivac more preskoči, znači on može, znači neki sivac, šta je sivac? On preskoči celo more, a ni dlake ni kopita ne skvasi. Pa dobro, brate, ovo je neki batica koji može skoči 300.000 km. Ne, ozbiljno, znači šta je ovdje odgovor? Jao, zašto se plašim samog sebe, naško? Ajde vidimo šta je odgovor. Okej, znači odgovor je mesec. Mesec je odgovor. Znači mesec, to je sivac koji preskoči more, a ne skvasi ni dlake ni kopita. Ko je ovo pisao, daj mi neku palicu. Sljedeća zagonetka kaže, u naše babe staklene oči. Ovo možda bi mogli, ovo bi mogla biti možda kao babe, pa kao staklene oči u fazonu naočare, nešto na taj fazon, cvike ili ne znam, neke tegle, znaš. Naočare, odgovor, familijo, dobro je. Ovo je bila dobra, jednu smo znali, dobro je. Idemo dalje. Padne u vodu, a ne pokvasi se. Šta padne u vodu, a ne pokvasi se, legendo je silo, znači šta me zajebaš, me zajebate malo, a? Malo me zajebavaju kao fazon, ajde vidimo šta odgovara, ajde vidimo. Senka, brate, senka odgovor, ako ti znaš ako ona padne u vodu da se ne pokvasi, brate, možda je mokra, brate, ti kad pipneš tu vodu ona je mokra, a ako ti pipneš svoju senku, znači mokra je, brate. Crven jarac po pećini skače. Crven jarac koji skače po pećini. Šta bi to moglo da bude? Otkud fucking znam, znači crveni jarac, pre svega ne mogu to da zamislim, a skače po pećini. Znači, otkud znam šta ovo može da bude, znači ne znam, eto, ajde da vidimo šta je, Odgovor je jezik. Znači, to je fazon jarac koji skače po pećini. Ja ne znam ljudi, evo do sada ove zagonetke što rešavam, kako je vama, recite mi, je li vama okej ovo, vama je ovo logično, ekstra, sve, lagano se reši, a? Cijeli božji dan prede, a nikad ništa ne isprede. Ovo je mačka, ovo bi mogla biti mačka, ajde da vidimo. Dobro je, znači mačka je odgovor. Ok, ovdje sam se izvukao iskreno i Q200, razumiješ? Sljedeća zagonetka kaže, prolećno zvono, a ne zvoni. Da, ovo je veoma zanimljivo. Ali ajde da vidimo odgovor. Odgovor je visi baba. 9 baba po ledu se puza, jedna drugu pita boli li te guza. Ne ljudi, ovo je zagonetka, znači nisam bacio freestyle. Znaš šta je ovo, 9 baba koje na ledu se udaraju po guzici, šta je ovo bre, alo? Ne, ozbiljno, ajde vidimo šta je odgovor, pošto meni apsolutno ne pada ništa na pamet, znači pazite kad nemam ništa mi ne pada na pamet, ajde vidimo. Uštipci u tavi. Mene ovdje neko sprda 100%, ljudi, znači ako ovako nastavimo 100% udaramo u ekran, nema ni jezik, a nema ni usta, a može da govori. Pa otkud znam, ovo možda neki dekica ili bakica tipa operisali jezik, a ne, nemaju usta, da, viš, nemaju usta, mislio sam da nemaju zube. Znači nema ni usta, nema ni, a možda pričam. Ne znam ljudi, ajde da vidimo šta je odgovor, ali se plašim da vidimo šta je odgovor. Iskreno se plašim, ali ajmo da pogledamo, ajmo. Odgovor je, znaš kao ono bubnjeji, brat, olovka, brat. Olovka može da priča, jebem li ti, idem ja, a ide i on. I tako oba idemo, a nikad ne možemo jedan drugog da stignemo.
Ko smo mi? Otkud znam, znači idemo nas dvojica u isto vreme, znači ja idem i on ide i obojica idemo, ali nikad ne možemo jednog drugog da stignemo, ali ko smo mi? Ne znam ljudi, iskreno plašim se da nisam prolupao od ovog klipa, tako da hajde molim vas da pogledamo šta je odgovor i odgovor je dan i noć, znači oni idu jedan pored drugog, znači idu zajedno, ali ne mogu da stignu jedan drugog i to su dan i noć. Počet ću da pričam drugi jezik, jeb. Ok ljudi, dosta, stvarno dosta više. To bi bilo to što se tiče ovog klipa i ovih zagonetki, znači ja se nadam da ste vi stvarno oplakali od smeha kad vidite mene da se nerviram ovako. Ja se stvarno nadam da ste vi onako bukvalno oplakali, da ste imali neke kokice, neki sok, da ste polili po sebi od smejanja. Ali dobro, nebitno ljudi, to je to. Ako ste uživali, razvalite taj like, a znam da jeste, tako da ga polomite za ovaj klip. Bukvalno ga onako bam bam bam. I svi koji ste novi, pretplatite se na kanal. A mi pre nego što završimo s ovim klipom, pozdrav ili shoutout ovom klipu ide za De Anesa, koji je inače i tražio zagonetke ovaj klip, znači on je tražio ovo, tako da De Anes, dođi batana, hvala ti Lave što si deo familije i što si uključio zvonce. Ako vi želite pozdrav, sve što treba da uradite jeste da ste subscribe-ovani na kanal, da uključite zvonce i komentarišete kad završite. A mi se onda vidimo već u sljedećem videu.